Hej, ja sam Ivana, dizajner u IKEA. Učestvovala sam u dizajniranju ovog projekta. Provest ću te kroz ideje koje će ti omogućiti da uživaš u omiljenim gradskim aktivnostima, ali i u aktivnostima kod kuće. Trenutno je život drugačiji. Kod kuće provodimo mnogo više vremena. Ali šta se dešava sa aktivnostima gradskog života i aktivnostima u kraju? Gdje su nestali svi nedeljni planovi u kojima više ne možemo uživati? Odgovor: čekaju te. Prilikom dolaska sa pijace, upotrebi IKEA posude za čuvanje namirnica. Koristi zidni element za odlaganje ili elemente sa otvorenim odlaganjem radi organizovanja dodatne opreme i hrane, upravo onako kako to izgleda u uličnim kioscima za hranu. Samo se postaraj da oko sebe imaš sve što ti je potrebno i baci se na pripremanje svoje omiljene salate ili peciva sa cimetom. Ovo možeš raditi u svom domu i uživati u brzom obroku sa porodicom. Savjetujem ti, razmisli o planeti, uživaj u zdravom obroku i upotrebi i čuvaj kupljene namirnice na najbolji mogući način. Samo ne zaboravi da novi dani dolaze. To je sve. Sada uzmi telefon i slikaj par ideja koje ćeš isprobati kod kuće. Slobodno.